IDJ Show. Ja sam Anastasija Spasavska, dođem od Kumanova, Makedonija. I Kumanova. Isto tako, ovo je moje to kako prvo show koje što učestvujem i kje se predstavljam sa pjesmata od Anastasija, Ubica. Ajde, pojeli. Da, se gledam sebe v finale. Mojte očekuvanje se dosta golemi, kako što kažem, i na početokot. I dosta mi se dopadja kako je organizirano i mislim neka kje stignem na finale. Pali anđele, bio si najlepši, traži mesto gde da te sahranim. Zaspala bih ja s tobom i na šinama, a sad se gledamo preko nišana. Nisam ja ubica, on je čovek sa stolica i sve je njegova krivica. 9 mm poljubac za princa. Pa, mislim neka vo mene treba da vloži IDJ zato što, kako prvo, nijeli, mnogo bava pejam i mislim neka sum nešto što na našeta scena i fali i deka možemo da napravam da imam svoja publika i sum dosta interesna za da može da me gledat. Ma nisam ja ubica, on je čovek sa stolica. I sve je njegova krivica. 9 mm poljubac za princa. Na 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 na. Blagodaram. Da li bi mogli da čujemo nešto drugo? Pa mislim neka ljepotata je mnogo važan del od neli, javnata scena i mislim neka neli, donese mnogo golem procent od uspeha. Ќе ти пеам од срце со солзи на лице за 2 лири песма нека изгори. Благодарам. Hvala tebi. Odlično. Super. Meni je iskreno mnogo, mnogo lepši utisak sada bio u ovoj pesmi. Da. Nekako se baš videlo da uživaš i da donosiš to kako treba. Eto, recimo da nisam imala prilike da te čujem u njoj, u ovoj pesmi Anastasije Ražnatović si bila onako malo tanka, kao da je ne osjećaš baš najbolje. IDJ Show.